Ako želite da znate šta vam donosi jun mesec, ovaj video je za vas. Pozdrav svima dragi moji, ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak ribe za mesec jun 2026. Ovo je prvi pogled na juni mesec, znači danas je 28. maj. Kada gledate ovaj video, dragi ribe, vidjet ćemo kako da ovaj mesec juni iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro. Imaćemo tarot karte, orakl karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da na njih dobijete odgovore iz ovog orakla da, ne ili možda. Ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak ribe ili ako imate mesec u ribama. I ajmo da vidimo glavna energija u junu: šestica novčića, ribe, osmica pehara i šestica pehara. Dobijate nešto što zaslužujete, ribe, ali kada neku prošlost ostavite iza sebe. Definitivno je vreme da se od neke situacije pomerite napred. Imam osjećaj da je vezano za emocije, imam osjećaj da ste davali dosta, da su vam se vraćale mrvice i vreme je znači da se udaljite od svih situacija u vašem životu, da napravite onako rez gde dajete i da promenite način u ponašanja tu, jel? Sve situacije gde dajete, a ne vraća se, gde dajete, a tu samo vam se mrvice vraćaju, treba okrenuti leđa i krenuti dalje, zato što zaslužujete više i vi toga postajete svesni. A ovde što se tiče neke prošlosti, ako je to bilo u prošlosti, ovde ja bih rekla, ribe, šestica pehara poručuje da život nije u prošlosti i da treba prosto da krenete napred i da dozvolite životu da vas vodi napred. Vi možda imate ovde osjećaj da za neku osobu iz prošlosti sa kojom više niste, koja je možda otišla od vas, da je to bilo to i kao da ste zaglavljeni u toj energiji, ali zapravo treba da se prepustite životu, zato što sa šesticom novčića život ovog meseca juna želi da vam pruži ono što vi zaslužujete, ali to može da dođe ako krenete napred. Neće vam doći ako ste zaglavljeni u prošlosti, jer onda ste u toj staroj energiji i ne vidite nove mogućnosti. Ne možemo da budemo na 2 mesta u isto vreme, i u prošlosti i u sadašnjosti. Ili ste ovde ili ste onda, jel? Tako da ovde zapravo potrebno je da vi budete prisutni u sadašnjem trenutku, da bi svi ovi blagoslovi koje vam život donosi, da biste ih videli, da biste se za njih otvorili, da biste iskoristili dobre prilike koje u junu mesecu dolaze. Ok, šta vam to dolazi? Ljubavnici, wow, samo sekund, da uzem ovaj kamenčić da pokrijem malo kartu. Nova ljubav dolazi, ribe. Nova ljubav dolazi i dolazi kada pustite prošlost. Imamo zvezdu, imate šansu da se zaljubite. Ljubavnici, zvezda, ovo ima šanse da bude neka lepa zdrava veza, visokosveštenica. Pa sad, možda vi intuitivno osjećate da će neka nova osoba da naiđe, da će neka nova ljubav da počne, ili ćete neki od vas možda ovde imati prilike za neku vezu koja neće biti na sva zvona razglašena, onako, da kažem, više tajnu vezu možda sa ovom kartom visokosveštenice, ali svakako vezano za ljubav, u junu mesecu visokosveštenica kaže slušajte vašu intuiciju, imate šanse za lepu, zdravu ljubav sa nekom osobom. Ne ide mi ova visokosveštenica, ne uklapa mi se u ove 2 karte, da znate, tako da mislim da je to pre poruka da slušate vašu intuiciju nego da će biti tajna veza, mada opet nikad se ne zna. Jel, ajmo da vidimo šta odlazi. Imamo papu. Pazite ovako. Papa visokosveštenica, ovo je duboka duhovna veza. Osoba koja vam dolazi je neko sa kim imate duboku duhovnu konekciju. Neko koje sa kim imate, kako se kaže, to je transformišuća ljubav, transformišuća veza u vašem životu. Nešto što će vas promeniti. Veza kroz koju rastete. Papa i visokosveštenica daje izazovne odnose, ali oni jesu par, ali kao što znate i papa i visokosveštenica žive u celibatu. To su jako duboke duhovne veze
koje menjaju nas, kroz koje rastemo, kroz koje duhovno rastemo i razvijamo se, koje menjaju naš život, ali ne mora da znači da su veze koje će trajati happily ever after do kraja života i živjeli su srećno do kraja života. Četvorka novčića, ovdje je jako važna četvorka novčića papa ribe da vi uradite stvari drugačije. Znači vi se ovdje za neku prošlost držite, to vam je zapravo zona komfora, to ste navikli, tu sa tom osobom i znate što možete da očekujete i što ne možete da očekujete, sve vam je poznato, nema iznenađenja, nema straha i vi se toga držite, a ovdje u stvari treba to staro da pustite da bi ova nova ljubav ušla u vaš život, jer prosto ako se držite starog i pune su vam ruke, sad ja da uzmem da napunim ruke ovog kamenja, sad da hoću nešto drugo lepo da uhvatim, ja nemam, moram da pustim to što držim, da bih uzela nešto drugo, jel tako? Tako i vi ovdje u vašem životu, ribe. Morate pustiti staru energiju da biste zapravo ugrabili novu priliku, jel? Da biste uopšte mogli da iskoristite. Kralj novčića vama dolazi tip osobe, od neko osoba kako ste zaista želeli, koja vam stvarno odgovara, koju zaista želite, dolazi vam mogućnost za nešto stabilno, za nešto na duže staze, jel? Sa kraljem novčića stabilnosti u emocionalnom i u praktičnom smislu, u životnom smislu, jel? To dolazi, ali ovdje da biste ušli u tu priču, morate da pustite staro. Pazite, ja moram da kažem nešto, možda je ovo u prošlosti sad, to me sad malo me zbunilo. Možda je ovo u prošlosti čega se toliko jako držite zapravo bila duboka duhovna konekcija sa nekom osobom. A sada vam, izvinite, moram samo prozor da zatvorim, ovo ne moram da slušamo. Možda je prošlost zapravo bila duboka duhovna konekcija sa nekom osobom, ali i veza koja nije mogla da se održi, jer, kažem, papa i visokosveštenica su obe karte koje su u celibatu, iako su povezani. I imam osjećaj da to treba pustiti zato što sad vam dolazi zapravo zdrava veza, drage ribe, i to osoba koja može da vam pruži tu stabilnost i to što vi želite. Znači, bukvalno ovdje vam život daje, kako da kažem, ljubav na dar, jel? Zato što ste u prošlosti imali veliki izazov, kažem, ova papa visokosveštenica, to su veze kroz koje rastemo, to su veze kroz koje se duhovno razvijemo, koje menjaju nas, koje menjaju naš život, koje menjaju naš pogled na svet, ali nisu veze koje daju taj happily ever after, a vama sada dolazi osoba sa kojom možete da budete srećni, koja može da vam bude istinska životna podrška ovdje sa kraljem novčića, ali postoji, znači ovo treba da se pusti, postoji uslov, ovo treba da se pusti, jer sa ovim, papa visokosveštenica, sa tim ne možete, ljubavnici, zvezda, kralj novčića, ne može u isto vreme. Prosto ne može, to mi je nije ni dve stolice, nema mesta. Ovo previše zauzima mesta, a ovo novo ne može da dođe. Znači, ovo treba pustiti. Bez obzira što je bila tako jaka konekcija, vreme je, naučili ste važne lekcije, vreme je da izađete iz zone komfora i da se otvorite za nešto novo, ribe. Ajmo da vidimo koja je to velika promena za vas. Kralj štapova. Đavo, ovdje mislim da puštate, samo sekund da uzem ovaj kamenčić. Mislim da puštate staro. Niste vi ni toliko vezani u ovoj priči koliko vi mislite da ste vezani, mislite da morate da budete tu, ali zapravo sa kraljem štapova sad preuzimate inicijativu da krenete dalje, imamo caricu, imate neki nov početak. Pazite, ova nova osoba koja vam se pojavlja, ljubavnici, zvezda, mnogo strasti ima, baš su vam lepe karte, ribe, ja baš volim kad ja vama vidim ljubav. Ovdje ima puno strasti, puno fizičke privlačnosti i ovo je neko sa dva kralja koji će da preuzme ovdje inicijativu i da napravi korak koji treba da napravi. Savjet za vas je da pustite patnju, jer ovdje ova prethodna veza iz prošlosti, znači visokosveštenica papa, nije uspela, ona nije ni mogla da uspe i njen cilj nije bio da vi sa tom osobom budete srećni do kraja života. Cilj ove prethodne veze je bio duhovni rast i razvoj, lični rast i razvoj, promene, koje su se desile u vama, u vašem životu, to je bio cilj.
Znači ovde to što je otišlo sa peticom pehara, otišlo je zapravo za vaše najviše dobro, ovo ne bi bilo održivo. Prošlost, ta za koju ste toliko vezani, zapravo ne bi bila održiva i to treba pustiti. Sedmica pehara ovde, jako je važno da odredite šta je prioritet i da krenete napred sa tim vašim prioritetom. Devetka novčića, da shvatite ovde, pazite ovde, ovo je vezano za prošlost savjet. Treba skinuti ružičaste naočare vezano za prošlost, pustiti ovu patnju i treba da shvatite da imate sve što vam je potrebno u životu sa devetkom novčića. Treba da radite na sebi, da budete samostalni, stabilni, svoji, da imate poverenje u život. Još ako radite nešto što volite, ovde vam život daje svega u izobilju i više nego što je potrebno. Carica, devetka novčića, ovo izobilje. Prema tome, ribe, samo prosto shvatite da ne morate sa devetkom novčića, ne morate da imate ovu ljubav ovde da biste bili srećni. Kad to shvatite, dolazi nova ljubav koja je mnogo zdravija i koja zapravo jeste istinska ljubav i istinska podrška koja je vama ovde potrebna, vi ovde niste imali podršku. Ovo papa visokosveštenica, ovde je svako uko na svoju stranu, a ovde vam dolazi osoba koja vam je istinska podrška i to sa jako lepom inicijativom, sa puno strasti, sa puno želje, baš lepe karte. Imamo viteza štapova, ovo ste vi ribe koji treba da krenete novim putem, da skupite hrabrost i da ovde stvarno shvatite da zaslužujete srećnu vezu, srećnu ljubav, srećan odnos, jel? I da napravite korak ka toj novoj ljubavi. Znači, taj prvi korak je ostavljanje ove duhovne veze koju ste imali iza sebe. Eto, to je. Ribe, sad vi polako možete ovde da postavite vaša 3 pitanja, da razmislite o tome. Ja ću da izvučem oracle karte. Ajmo da vidimo ribe za mesec juni 2026. Ribe, od sutra radimo, imamo sumnju. Znači, vi kao da sumnjate da možete da imate ljubav, ali možete. Od sutra radimo nedeljna čitanja za iduću nedelju, da znate. Tako da budite tu. Ribe za ovu prvu nedelju juna. Ribe za mesec jun. Imamo mir, ok. Ovde znači treba sklopiti, šta god da je bilo ovde, kakva god patnja, bol, to osoba je otišla, treba sklopiti mir sa situacijom i prihvatiti da nešto prosto ne može da bude. I treba krenuti dalje. Ribe, stavite sebe na prvo mesto i ovde vam dolazi nova ljubav. Definitivno vam dolazi nova ljubav, nemojte da sumnjate, nego verujte životu, jel? Ajmo da vidimo ovde ribe za mesec juni 2026. Ok, uzet ću sve ove karte. Otvorenost. Znači, otvorite se da primite dar ljubavi koja vam život donosi. Imamo kartu Enlightenment. Ovde treba da prosto pogledate stvari vezano za ovaj gubitak u prošlosti, kako jesu. Pozitivne promene i nove prilike ovde ribe za vas u junu mesecu zaista otvara predivna mogućnost za ljubav. Molim vas, iskoristite je. Ajmo sad da stavimo 3 kamenčića za vas, za vaša da li pitanja. Možete pitate šta god hoćete, ali nemojte pitati za zdravlje, jer zdravlje nije baš za igru. Ajmo da vidimo ribe za grupu 1 da li imamo ovaj Aqua Aura kvarc, za grupu 2 stavit ćemo gorski kristal i za grupu 3 stavit ćemo rozen kvarc ribe. Pa sad ćete vi polako da raspoređujete vaša pitanja po grupama ili da birate grupu ili grupe, sve jedno. Znači ovako, ja ću da izaberem po 3 karte za svaku grupu. Ajmo da vidimo 3 karte za grupu broj 1 za ribe. 3 karte za grupu broj 2 za ribe. I 3 karte za grupu broj 3 za ribe. Znači, osetite intuitivno, osetite, prema osjećaju raspodelite pitanja po grupama, možete da zaustavite video ako želite. Ja ću da krenem polako. Znači, ribe, ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj predivni Aqua Aura kvarc, previše sam ga približila pa se zamutilo. Odgovor na vaše pitanje da li, ovo je možda ne danas,
ovo je ne i ovo je da. Ribe, ovo će da bude, ali neće biti u vreme neko kada vi očekujete. Odgovor jeste da, ali možda ne kada vi očekujete. Ukoliko ste izabrali ovaj gorski kristal jabučicu, drage ribe, odgovor na vaše pitanje da li je sigurno, garantovano, imamo ni pod kakvim okolnostima, imamo ne. Grupo 2, vaš odgovor je ne. I ukoliko ste izabrali ovaj prelepi rozen kvarc ribe, odgovor na vaše pitanje da li, imamo OMG da, imamo definitely not no, ovo znači da ribe, ovo vam je da, ovo je možda, ali grupa 3 je da. Znači imamo ovde kartu da, ali ne kad vi mislite ili kad vi očekujete, druga grupa ne, a ovde imamo odgovor da. Ribe, ja ću vama da stavim ovaj plavi apatit. Meni ovde, znam da vam je ova prošlost bila jako izazovna i teška i da vam je teško da prežalite što sa ovom osobom imate konekciju, ali ne možete iz nekog razloga, prosto niste zajedno. Ali ova osoba i nije došla u vaš život da biste bili zajedno. Došla je u vaš život da vas probudi. Došla je u vaš život da naučite lekciju, da vas promeni. Da vi nastavite dalje kvalitetnije i da vi budete mnogo verniji sebi i mnogo više autentični onakvi kakvi vi zaista jeste. Kao da je došlo da vam tu, da vam pomogne da spoznate ko ste zaista i šta želite, a sada vam dolazi osoba u junu sa kojom možete da gradite dalje. Prema tome, otvorite se za to. Stavit ću vam ovaj prelepi selenit. Eto, to je to, dragi ribe. Znači, imate ove kamenčiće ovde koje već imate. Ja vam želim sve najbolje. Želim vam puno hrabrosti za ljubav, puno ljubavi, puno sreće, ljubavi, puno isceljenja i naravno najviše ljubavi prema sebi. Ako vas je ova poruka negde dirnula i želite da uzvratite, ne znate kako, možete da iskoristite opciju Super Thanks. Šta sam htjela da kažem? Hvala vam svima na pažnji, hvala vam svima puno na podršci, posebno se zahvaljujem svima vama koji ste članovi mog kanala i koji me podržavate na taj način. Ako želite da mi uputite podršku i da se pridružite kanalu kao takozvani član, možete to da uradite tako što ćete da kliknete na opciju Join. Sve najbolje vam želim, beskrajno vam hvala na podršci, srećan vam mesec jun i vidimo se ponovo u sledećem videu.